Za razliku od severa Srbije, mala i srednja preduzeća sa juga slabo koriste sredstva koje Ministarstvo privrede opredeljuje za njihov razvoj. Kako istakao Branislav Popović, šef Kancelarije privredne komore u Vranju, na parlamentu privrednika koji je održan u Simpu, privrednici su obavešteni da podsticajna sredstva treba da se koriste. Sada trenutno, znači za start-up preduzeće, to su preduzeće do 2 godine starosti, je čak za nabavku opreme 30% je subvencija država, znači bespovratna sredstva, dobijaju se i za preduzetničke radnje i za privredna društva. Takođe i Fond za razvoj i razvojne agencije Srbije daju sredstva sa 25% subvencija za nabavku takođe opreme za izgradnju objekta, znači to su velika sredstva. Popović naročito apostrofira mala i srednja preduzeća na jugu koja u veoma malom procentu koriste kredite, podsticaje i subvencije koje dolaze sa državnog nivoa za svoje širenje i razvoj. Shodno tome, oni su i obišli preko 100 privrednika i objasnili im šta država nudi, a mnogi od njih su, kako je rekao, i konkurisali. Razvojne agencije preko Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga daju sredstvom, već preko 100 ima zainteresovanih koji će da se javi za ta podsticajna sredstva. To su za ove start-upove, gde je 30% subvencija, i da iskoristim priliku i ovu, da pozovem privrednike, preduzetnike da iskoriste priliku, da se jave, da nabave novu opremu i da iskoriste tu subvenciju, jer je to najpovoljnije što u ovom trenutku ima u našoj zemlji. Fond za razvoj Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede sprovodi različite programe finansijske podrške od investicionih kredita za trajna obrtna sredstva do kratkoročnih za održavanje tekuće likvidnosti, start-up i podsticajnih sredstava za razvoj preduzetništva i kredita za poslovanje u nerazvijenim područjima. Najinteresantniji su programi sa bespovratnim sredstvima od 20%, a cilj je da se pomogne malim i srednjim preduzećima i početnicima u biznisu.